oni idu ulicom, nose ovog nesrećnika. Ljatifa. Ljatifa. Nastavnika iz Novog Pazara. Jeste. Da. I doktor koji je išao sa njima je dobio variolu. A ja sam kasno saznao malo, nisu mi rekli za tog, to je viši tehničar, da je bio sa njima. Ja sam se skoncentrisao na doktora, na ovih šest koji su nosili, četvorica su oboleli. Kad sam saznao, tu prošlo su 2-3 dana, pa što ste mi, što mi niste rekli, gde je on? On je negde umeđu vremenu otišao u svoje selo. Ovaj, i onda s računom, već je prošla bila inkubacija dok smo raščistio, i onda sam se ljutio na ove što mi nisu pomenuli njega. Vi ste tada imali 32 godine, tako? Jeste, jeste. I onda pitam kolege lekare i sestre tamo, kako mi niste rekli za Aca se, mislim, zao. A pa kaže, on je lenčtina, znate, on nije prilazio sigurno bolesniku